Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dobar dan, dragi gledalci, ovo je nova emisija Brutalni dobronamernik čuvenog TV Danga kanala. Moje ime je Milan B. Popović, sa nama je Živorad Gavrilović, naš gost i ovoga petka. Da li je, dragi Živorade Gavriloviću, moguće da se od nečega što se koristi samo u građevinarstvu napravi da to bude i umetničko delo? Ti si likovni umetnik i vajar i voleo bih da čujem odgovor za početak na to pitanje u ovoj emisiji o tebe. Naravno, pre svega, dobro dan i vama. Hvala na pozivu. Naravno da je... došao. Nema na čemu. Naravno da je moguće da se nečeg što se koristi u klasičnoj građevinskoj ili mariji bravari napravi umetničkim delom. To je meni uspelo. Igrom slučaja, znači sve je to započelo još 1969. godine, kada je moj otac iz okoline Niša se preselio, iz okoline Leskovca preselio u okolini Niša. Oženio se mojom majkom tu i ostao i uz pomoć porodice je otvorio limarsko-bravarsku radionicu. Tako da sam ja u međuvremenu, kada sam odrastao, već malo radio s njim sve i negde prilike početkom 2000. godina sam se sprijateljio sa jednim vajarom u drvetu praktično iz Niša i rodila se ideja da li mogu nešto tako da napravim i od materijala koji se koriste u građevinskoj lomari i bravari i na kraju je ta ideja nekako se razvijala desetak godina sve dok moj otac nije preminuo. Negde, znači, polovina 2012. ja sam negde, u zimu 2013. Počeo da radim. Počelo je skromno s jednim zidnim satom u obliku tela gitare. Taj sat sam poklonio, onda je to krenulo, vidio sam da se svidelo i onda sam nastavio da radim sve i polako se savršavao, znači zidne i stone sata, onda sam prešao i na lampe, lustere, čivilupke, stolove i stolice, nešto u takvom umetničkom stilu, što nije klasično limarija i bravarija, odnosno nešto klasičnog dizajna, već nešto malo umetnički. Dobro, znači vremenom je postao metal ono što je preokupacija tvoja i tvoga rada i tvoje limarsko-bravarijske firme, tako? Da, znači praktično ja sam nastavio da radim to isto sve, međutim, s obzirom da taj zanat na neki način izumire, počelo sve to da postaje čisto montaža, znači nije više neka izrada, ja sam morao, znači, da pređem na nešto drugo, mislim da zadržim ono već u manjem obimu da radim, da nešto stvorim što bi ipak ispunilo praktično vreme na poslu, znači da ne bude samo ono po narudžbini kad bude, gde bude, već da se to ima nešto već gotovo i da mogu ljudi da vide, naravno, i da kupe. Da li tvoj zanat spada u stare zanate ili ne? Da, spada u stare zanate, da bilo je kad je bilo da praktično prijavim radionice nakon smrti oca, bilo je potrebno da se u toj upravi za registraciju tih privrednih društava je bilo potrebno da podnesem dokaz da je to stari zanat. U igrom slučaju u Nišu ima udruženje zanatle i malih privrednika, ja sam kod njih otišao, ljudi su mi dali taj praktično sertifikat stari zanat i da može da se prijavi bez nekih nepotrebnih dažbina tipa fiskalne kase, računovođa i tako te stvari, i gde se, na primjer, porez plaća paušalno, nešto minimalno, normalno uz plaćanje onih koje su obavezne, znači radni staž za to zdravstveno i tako to. Živorade Gavriloviću, možete li nam pomenuti samo neke od proizvoda
koji nastaju u vašoj Limarsko, uopšte generalno u stvari, u Limarsko-Bravarskoj radionici? Za one koji to ne znaju. Pa za one koji to ne znaju, to je ovako malo... Posebno za ljude iz velikih gradova. Da, to je ovako... Mlade ljude. Ovako... To je ovako širi pojam, znači postoji samo izrada elemenata od lima, od elemenata od metalnih cevi, ploča već, ja postoji i kombinovano, znači i kombinovano je tipa, tipa ovaj kapije, ograde za dvorište, ograde za terase, znači gde ide, može znači da bude i kombinacija i sa limom i bez lima, rešetke, na primjer, na prozorima kao što imamo ovdje, znači to je čisto, čisto bravarija, a znači može biti i kombinovan i sa limom, ne bi to, mislim, može i sa staklom i sa svim, ono, po želji, ali može, a konkretno limarije, znači idu u oluci, ovdje, znači sve na krovu, sve na krovu, sve na krovu što se nalazi i za dimnjak i za zaštitu krova da, da vetar ne podigne crep i znači kompletnoj oluci koji ide uza zid, znači i sad popravak tu isto, isto i servisiranje, na primjer ovih sporeta na čvrsto gorivo, čuvenih Smederevaca i Vranjanaca, ovaj, to isto, isto spada, isto spada u oblast limarije, onako čisto, bez bravarskih elemenata. Dobro, dragi Živorade, možete li mi kratko opisati kako nastaje jedan od proizvoda u vašoj radionici? Prvo ide oblikovanje, dakle sečenje, sečenje na primjer lima, dobro i cevi, nebitno po dimenzijama i tih ploča. Onda ide obrada, znači obavezno je, mora da se ukloni odni ostaci od sečenja, kako ne bi došlo do povređivanja. I onako, prilikom farbanja je obavezno da se, da se zaštiti, da se obradi i da se zaštiti, znači pa nakon toga osnovnom bojom, pa onda ide farbanje raznim bojama, nebitno da li je to u spreju, da li je to četkom, uopšte, znači valjkom, nebitno, uopšte, uopšte uglavnom se na, tako, tako radi ovaj. I zaštita praktično i dovodi se do toga da ima neki svoj izgled. Naravno, po želji. I finalni proizvod. Da, da, na kraju spadne od svega toga, jedan finalni proizvod. A i na kraju se opet to zaštićuje bezbednim lakom, kako ne bi, kako ne bi ovaj došlo do pucanja boje, do dužeg trajanja, samo boje i sve. A recite mi, koji je period bio najbolji za limariju i bravariju? A dobro, taj zanat još uvijek nije izumro. Negde 70-ih, 80-ih godina je bio veoma aktuelan, kažem, tad sve ono što sam pomenuo, tada se najviše ovaj proizvodilo, onda servisirao i tako dalje. Međutim, sa dolaskom sad nekih, šta ja znam, većih firmi i sve nešto... Novih tehnologija. Praktično novih tehnologija, to u stvari je ušteda samo kod kupaca, pa su oni ljudi pristali na nešto drugo i na kraju ovo sve postalo nekako montažno, znači ono, kupi sve gotovo i ko to ume tamo zavari, namesti i sve. I tako da je to postalo montaža, međutim ima i dalje oni koji su uvidjeli da to što se pravi velikoserijski i nije kvalitetno, pa se i dalje drže klasično starog zanata, ručnog rada, da to znači, da to znači bude dugotrajnije bez obzira što je cena viša. Razumem. A da li je bilo lepih i manje lepih trenutaka u radionici koji je pamtio? A bilo je, sećam se da je ovaj, dok se tako bio mlađi, pa ovaj dođe moje društvo i moj otac je tako znao ponekad ovako neka eksplicitna pitanja. Postoji kao ono klasično, klasično ovaj šala sa muškim ovaj, sa muškima koji imaju tako stariji ljudi, onda je bilo i manje lepih. Bilo je i razni povrede i kod mog oca i kod mene i ipak je to posao koji ovaj nije za, nije za, ne, za neuki i sve, nije za mlađe, znate kako ja snimam i za YouTube, imam svoj YouTube kanal također, snimam, znači ja sam strogo ograničio da to mlađe od 13 godina ne smiju da gledaju, bez obzira što da li kako to... Kako se zove vaš YouTube kanal? Feroz Style. Dobro. Tako, Živorade, otkud vi u umetnosti i rock'n'rollu pored toliko zahtevnog posla? Umetnost rock'n'rolla, to me interesuje. Da, što se tiče rock'n'rolla, to je utjecaj ima i starijih, starijih i sestre i brata tetke, s kojim smo živjeli u jednom, jednom dvorištu praktično. I onda ovaj,
Tako da praktično od malena sam uz rock and roll i sve. A što se tiče same umetnosti, same razreda, bilo je znači vreme kad je moja majka radila sa mojim ocem i oni nisu hteli da se ja bavim time, ja sam... Vi ste bili i bubnjar, koliko ja znam. Bio sam bubnjar negde u srednjoj školi, je to bilo, svirao sam sa bendom Marija Čuvenog, vokala kasnije benda Penthouse, Milan Pešić Buja, s kim sam i bio u odjelenju tri godine. Tako da, po potrebi sam svirao i sa njima. A što se tiče ove umetnosti, znači, kažem da zbog toga što su moji roditelji nisu hteli se ja bavim tim, ja sam delom zbog toga završio fakultet umetnosti, delom zbog sebe, normalno. I onda, bez obzira na sve, ja sam... Znači, iz inata ste završili fakultet umetnosti? Pa, 50% iz inata, 50% ipak iz želje. Bila moja želja da, s obzirom da sam se baš u to vreme kad sam počeo da studiram... Znači, iz želje i inata, ideja je da se bavite umetnošću sa ovim umetničkim satovima, pored stalnog posla u radionici. Da, pored satova, tu su i lampe, lusteri, čeviluci, stolovi, stolice, kao što sam napomenuo. Dakle, ja sam tek 2004. godine počeo da studiram i to vreme sam se družio baš sa tim bajarima u drvetu i imao sam, kažem, želju da vidim da probam da li može dovoljno nečeg što postoji u radionici da se napravi. Polako je to krenulo, jedno za drugim. I to se sa satova zidnih i stolnih proširilo na lampe, lustere, čeviluke, stolove, stolice, znači nešto i kombinacija metalne cevi i lim, ili samo lim, pa imali samo i cevi, nešto malo drugačije, tako da toga ima puno praktično u ponudi. Mene posebno u vašoj ponudi interesuju ti zidni i veliki zidni satovi i stoni satovi koji imaju veze sa rock'n'rollom i muzikom i stihovima, poezijom. Ja posedujem jedan od tih satova, pazario sam ga i preporučio sam ga mnogim rock bendovima u Srbiji koji su poslušali moj predlog i nabavili od vas te satove i nisu se prevarili. Jer je kvalitet dobar, vi ste crtali na metalu, na tim zidnim satovima LP ploče, to je CD-ove kovere ili stihove iz najboljih pesama tih muzičkih sastava. Koje godine ste došli na ideju da to radite, da se obratite muzičkim sastavima, da radite satove sa muzičkim motivima? Ideja je krenula negde u julu. I od koga? Kad ste prvi sat, šta je bilo na prvom muzičkom satu i od koja grupa ili stih ili pesnik je prvi bio napisan, oslikan, reklamiran ili tako dalje? Ideja je krenula negde u julu prošle godine. Ja sam igrom slučaja hteo tekst benda Dileri iz Petrovca na Mlavi da deo teksta njihove pesme da stavim na satu. Ja sam tražio na YouTube-u, video sam ko sve ima saradnju sa njima, igrom slučaja ste tu bili i vi, ko se sećate, ja sam vas kontaktirao, tražio broj telefona od autora teksta te pesme kako bi mogo stupiti s njim u kontakt, jer ne preporučujem da se to nešto što se komercijalizuje, a nije u ličnom vlasništvu, da se to uopšte komercijalizuje sve dok se ne dobije odobrenje od vlasnika. Ja sam mislio da ste i ranije to radili. Nisam, bilo je ideja i ranije sve da to započnem i sve, međutim, eto, radio sam nešto drugo, znači uvek je bilo poslove, nikad praktično nije imalo vremena da mogu da se posvetim tome. Sad ste postigli bingo. Da, stvarno što se tiče toga, zahvaljujući pre svega vama. Ma dobro, nemojte to da pominjete.
da ističete. Da, ja sam stupio u kontakt sa vokalom band Art Dealer, krenulo je sa njima, to se posle proširilo i sa drugim bendovim, band Steel iz Beograda tu i Bombarder, i Alogija i na kraju najpoznatiji band ovaj iz Gornje Milovca, band Bljesovi, sa gospodinom Bljesom, da sam normalno zahvaljujući vama ovaj sam stupio u kontakt, čovjek je odobrio da mogu da radim, da mogu to da komercijalizujem, znači svi su mi oni dozvolili, nije problem, ima i band Puls iz Niša, ima ih puno, da sad ovaj, ih ne nabravim, potrebalo bi mnogo, mnogo dugo, tako da ovaj sam, zahvaljujući njima, znači njihovim dozvolom da mogu, odnosno autorima tekstu, da mogu da koristim ili deo teksta ili kompletan tekst za pesmu i da s tim složim sve, da to ima neku smisla, znači kompletna, da slika sve oko toga, znači ima veze sa samim tekstom. Ja sam naručio dva sat sa stihovima pesme, moje omiljene pesme, Poeta umire tiho. I prezadovoljan sam kako ste vi to oslikali sa metaforama stilskim u likovnom umetničkom izražaju, ali nam, evo, gledaocima ukratko opišite način izrade vaših umetničkih dela. I mene to interesuje. Da, konkretno što se tiče to vaše sata, znači sam naslov pesme Poeta umire tiho je asocirao na to da normalno jedna od asocijacija na sve to je sam zalazak sunca. Znači, kao jak i sunce umire, međutim, naravno, sunce samo zalazi i pošto nas u pesme Poeta umire tiho, znači, s obzirom da i samo sunce zalazi polako, ja sam spojio to u jedno i praktično, kao što ste sami videli, je nastalo jedno ovaj umetničko delo koje, kao što ste sami videli, vjerojatno će vidjeti gledalci kroz fotografiju. Da, vi vidjet će sigurno kroz fotografije, koliko je, tokom ove emisije. Koliko je to nešto originalno, znači uvijek gledam da sklopim tu praktično jednu priču, kao da napravim, znači, jedan nepokretni film, da praktično ta slika ili ti nepokretni film bude u vezi sa tim tekstom i odnosno sa svime što je u tekstu. Pošto ste vajari, čime ste se konkretno bavili što se tiče vajarstva? Što se tiče vajarstva, probao sam i u drvetu i u kamenu, ovaj što se tiče toga, naravno mnogo je lakše raditi u kamenu i sve, u drvetu, pardon, ovaj kamenu je normalno mnogo teže, međutim, ovaj, nisam hteo, znači, praktično i tom drugaru s kojim sam se predvara seta godina, družim se i danas, ali tada kada je on, smo počeli se družiti, on se bavio time, I onda sam probao nešto i u kamenu čisto, međutim, to ipak nije moj faks, sve to što se tiče, svi znaju koji su probali rad u kamenu, odnosno obrada kamena, to traje dugo, zahteva i neke posebne mašine sad i sve, tako da se praktično i ne isplati zbog toga što je sam kamen i težak, to treba ovaj postaviti negdje, sve ima sad i ljudi koji rade nešto drugo, to od kamena, ali to je isto u sklopu građevine praktično, tako da nisam hteo da nastavim sa tim, ovo sa drvetu sam čisto pomagao sam, čisto kad je trebalo prijatelju da se neki posao ubrza kada sam ja imao vremena. To je glavno bilo u periodu pre 20. godine, kad sam studirao i 15-20 godina, tako da nisam, to sam prepustio njemu da on to i dan danas radi, tako da imamo i neku saradnju kad je potrebna kombinacija drvo metal. Radili smo puno toj kombinaciji, radili smo pogotovo, čak i vi to znate, da je navali, odnosno sve vikendice koje su podnavale, sve, većina vikendica sam ja. Da li ste rekli za neke poznate ličnosti, samo ovi koje smo pomenuli?
Ima ih mnogo. To su znači ljudi koji su i iz Niša, i iz Beograda, i iz ostatka Srbije. Bilo je puno sad kad bih ih nabrajao, verujte mi, stvarno bi to dugo trajalo, međutim, ja bih se posvetio tome gde je sve to otišlo, to što sam radio. Nećete mi verovati, a sve je otišlo praktično od Kanade do Novog Zelanda. Su ovi ljudi, bilo je igrom slučaja, sam upoznao na Facebooku čoveka koji je rodom odavde iz Beograda, živi u Kanadi. Čovek se oduševio mojim radovima, rekao je da će doći tog leta na odmor. Ja sam, bili smo stalno u kontaktu, ali nisam verao da će čovek doći. Jednostavno mi se čovek javio kad došao ovde i kaže, ja dolazim kod tebe to da uzme. Čovek je prešao 250 km da dođe do mene. Oduševio se, vidio kako se to radi, čak se malo pokazao, čovjek je cijel dan bio kod mene, sve, izabrao je sve što je izabrao, na kraju to odneo u Kanadu, bilo je tu, morali smo malo da rešimo, izgubili smo malo vremena i morali smo da rešimo zbog carine, čovjek da ne bi plaćao carinu, jer i da bi mogao da prenese, ipak to je interkontinentalni let, znači koji mora da se sve to prenese, tako da čovjek ne bi imao problema iz evropskih zemalja da to prenese u Kanadu. A druga priča je, moj komšija imao firmu u Australiji i on je došao tako, pošto moj otac bio bolestan, pa svake godine dolazio da ga vidi i došao je kod mene da uzme sve te stvari, međutim ima se poslovnog partnera na Novom Zelandu, čovek došao kod njega u Australiji, vidio šta se ima, jednostavno pokupio mene čovek na ovim mrežama za pozive, zove, kaže, spremi mi to ponovo, kaže, kad budem došao da imam. Pa ja pitam šta je, čekaj, kako, šta je s onim što ste odnijeli, kaže sve. Ma to, kaže, otišlo na Novi Zeland, ono što si ti pričao, kaže, onom, kaže, partneru, kaže, poslovno je otišlo, uzeo čovek, kaže, dobro, reko, spremit ćemo, nije problem uopšte. Tako da kažem, što se tiče toga, znači ima najviše u Beogradu i u Vojvodini, sad već dole, već niže od Beograda, znači sve manje i manje, što je zanimljivo, ljudi koji me znaju sve, da li je to sad problem financijske prirode, sve ne znam, nebitno je, znači kažem vam, tu ima najviše po Beogradu, pogotovo tu ispod Navale, ima po Vojvodini dosta prvi moj rad, znači nakon što sam uradio to telo gitare da bude zimni sad, prvi rad je otišao u Apatin, drugi u Sombor, onda je Subotica, krenulo je sve to, znači praktično krenulo od severa Srbije, onda se polako širilo ka Novom Sadu, Beogradu i ostatku Srbije. Ok. Otkud spray paint art tehnika na vašim radovima? Kad je bio živ, moj otac nije dozvoljavao i da se njome bavimo, s obzirom da su i tada i sada su ti sami sprejevi, kao sprejevi, odnosno kao boce za kojima su boje bili skupi, i danas su normalno, i on je bio protivnik toga da sad se to, mislim, nije onda je bio sad neka škrtica, nego je bio jednostavno da se to radi nešto drugačije, sve ja sam bio protivnik toga da se to samo radi nešto klasično, već da počne da se radi i sa sprejima. Nakon njegove smrti sam ja to, kad sam počeo u zimu 2013. počeo radi s njima, sve je polako krenulo. Da li je naporno, da li je opasno za zdravlje raditi sa tim sprejevima? Jeste opasno, oni su čak i kancerogeni, sad mislim nisu opasni dok se, nisu opasni kasnije kad se to sve osuši, kad se sve kasnije nisu opasni, znači uopšte koji svaka boja kancerogena, nije bitno na kojoj bazi, da li na vodenoj, nitrovo, uljanoj, nebitno uopšte. Sve su one kancerogene dok se praktično ne osuše, znači dok taj razređivaš već šta je, dok ne ispari, znači one su kancerogene, tako da se znači obavezno nošenje one maske sa dva cedila filtera, već kako se zovu, znači to je obavezno, zaštita i naočare da bez dioptrije, znači da bi zaštitili oči u slučaju da dođe do prskanja, zahteva tu i ubrzano osušenje.
kad treba potrebno da se izradi, pa se to ovaj sprem koji kome je bezbojni lak, se on se praktično poljačem ispred zapali i prođe se preko tog rada da bi razređivač to preispario. Međutim, ja to ne praktikujem, obično to praktikujem ovaj, praktično fenom za kosu, jer nije kao onaj, ne suši prebrzo i pretoplo, tako da ne može da ošteti ovaj sam rad. Dobro. Da li je potrebno više radnika za izradu vaših radova? Da, potrebno je za izradu ovaj nekih vrsta čiviluka, svih vrsta lampi i lustera, potrebno je najmanje dva radnika, dok za neke druge vrste čiviluka i za satove samo, ovaj nije potrebno, to mogu, dakle, sam jednostavno neko drugi, znači, niko normalno ne može da čita misli jedno drugo, tako da ne može da odradi onu ideju koju ja imam, znači, za ono u glavi, znači, ja ne može niko da mi ukrade i moram sam da je realizujem normalno ovo ostalo, uz, znači, objašnjenje, dogovor, sve može da se ovaj odradi bez problema. Koliko sam ja video na snimku na vašem YouTube kanalu, vi imate mašine svoje koje su profi, nekoliko mašina. Da, ima tu. Ima tu mašina, ne može ovako posao, ne može da se radi. Jeste da tu ima dosta i ručnog rada, ali bez mašina konkretno ne može da se odradi. Evo, na primjer, novim satovima koji imaju ovaj i ovičene su ovim, jer praktično predstavljaju RAM na slici, je RAM, to je znači izjedno odrađeno na mašini, to ne može da se odradi ručno, to mora na mašini, sve to je savijanja, prelamanja, sve to mora da se odradi na određenim mašinama, tu znači potrebno su sve te mašine, potrebni su električni alati, elektroručni alati, pa normalno i sami ručni alati, makaze i tako to, znači mora ovaj da se posjeduje puno, mora pored ovaj, znači spray paint art tehnika, mnogo zahteva i ona, pored svih boja i nijansi boja ovaj sprejeva, to zahteva i puno šablona za izradu, znači potrebno je napraviti i te brojevi, to sve, znači stvarno zahteva puno i sve veličine, sad ako se kad se te gledam konkretno na ove planete, znači mora to da bude različitih veličina, s obzirom da ja u ponudi imam pet veličina tih satova, zirnih i stonih, po pet, znači, a može da se napravi, znači, i po želji veličina, do nekih 190 sa 90 cm praktično ono staviti iznad sofe i onda ovaj, imate i sliku i sat, naravno može i bez sata samo slika, ali mora ovaj, zahteva, znači koliko je sat konkretno, mora bi malo veći da bude, da to bude srazmerno, nebitno da li je to priroda, da li neko su detalji iz kosmosa, znači uopšte nebitno, mora ovaj da se nekako i prilagodi, nekako da bude srazmerno samoj veličini slike ili te kombinacije slike i sata. Pošto emisija Brutalni dobronamernik i TV Danga podržavaju male zanate i male produkcije, možete li našim gledalcima reći gde se mogu vidjeti i kupiti vaše radovi? Pored, znači, lično dolaska i u samoj radionici, znači tamo postoji izložbeni prostor gde ljudi, znači, mogu da dođu da pogledaju, da ih zaberu, to je kod mene u selu Orljane, to je na tromeđi između Niša, Prokuplje i Leskovca, jedno od poznatih mesta, to i moji dole znaju, je hotel Mali Raj, praktično preko puta, na magistralnom putu Niš-Leskovac, tu je skretanje za Prokuplje, tako da ovaj, mogu ovaj, da dođu ljudi, da se poznamo, da se upoznaju, znači da zvrate praktično i na kafu i na piće i da sednemo, da se dogovorimo, nebitno i naravno ne samo da uzmo odvećak koliko opremaju neki nebitno prostor, ovaj interijer, eksterijer, poslovni, stambeni prostor, uopšte nebitno, znači praktično kompletno sve nudim da mogu ljudi da kompletiraju normalno i po želji ili nešto da im ja predložim kako da to sve opremimo, da to bude i sa ostatkom namještaja, da se to slaže sa bojom zidova, znači da to bude praktično, eto, i s razmernom veličini prostora koji se oprema, znači to se što se tiče i eksterijera, dakle neke rasvete dvorišna, sve to može ovaj, da se
da se odradi. A kako gledalci mogu putem interneta ili nekih mreža ili YouTube linkova, kontakt mailova doći do vas? Pa, konkretno konkretno internet sajt nisam radio s obzirom da na ovim društvenim mrežama da znamo samo i koliko su opštine, znači može na njima, može da se sve postavi praktično kao na sajtu, na Facebooku postoji Facebook stranica, na Instagramu postoji poslovni Instagram nalog. Znači Facebook stranica. Da, na YouTubeu koja... ljudi mogu da pole, tamo mogu isto da kontaktiraju. Kako se zovu samo reći? Feroz Style. To je na YouTubeu, je li tako? Da, i na YouTubeu, i na Facebooku, i na Instagramu. Aha. Na drugi Twitter i ovo nisam ovaj teo pravim. Mogu i da vas nađu i na Facebooku, Gavrilo... Da, Gavrilo je Živorad, trenutno svima na Facebooku, samo petorica, ja sam definitivno najmlađi od njih petorica, nešto sam tražio. S nekim igrom slučaja, s tim ljudima sam i u poslovnom i u privatnom kontaktu, eto, čisto počelo kroz, zbog imena i prezimena, na kraju se to proširilo i na neki... i prijateljski i poslovni, ovaj, znači smo mi nastavili to prijatelj, ovaj druženje, ne samo, kažem, zbog imena i prezimena, to je ovaj... A recite mi, Živorade, da li mislite da država dovoljno podržava kulturu kroz institucije i programe? Tako reći uopšte, nedovoljno, nedovoljno, problem je u tome što se finansiraju neke totalno stvari koje nemaju veze sa umetnošću, sa kulturom, mrazonodom, kako već ovaj, da nazovemo. Znači, totalno nemaju veze nešto što je ovaj, i na neku ruku i prevaziđeno sve danas i kod nas i dalje ovaj, da porcira ne samo i na televiziji, ima to i na YouTube-u može se nađe, međutim, hvala Bogu ima, kao što ovaj YouTube kanal ima ozbiljni kanala gde ljudi i mogu... I pod pitanje je koliko su umetnici poput vas oskladnjeni, prepošteni sami sebi? Potpuno ste su prepušteni, znači se tiče ne samo umetnici, mala privreda, izvinjavam se, jer kod nas ovaj totalno prepuštena sebi, jer ovaj, zato kažem, te velike kompanije i sve koje nude to, kažu, mi kupili smo to jeftinije, sve ovo ono, jeste to jeftinije, ali to nije kvalitetno. To, znači, znaju oni koji imaju, na primjer, oluke, te ograde, kapije, sve po koji je moj otac počeo da radi još te 69. godine, 70. radio 71. znači praktično 50 godina. Danas izgledaju sasvim normalno, nisu zamenu, nije za ništa, dok međutim, ja gledam konkretno koji kupio, na primjer, neke te oluke, to neka gotov proizvod, žalili smo se baš i komši ovi, da je ovaj hotel preko puta mene, žalili se komši, moj otac im je radio pre 30, 35 godina oluke, u jednom delu, u drugom delu su oni nešto radili pre 5-6 godina, to što je rađeno pre 6 godina je propalo, zrelo za zamenu. Znači, ja razumem da je teško, da je kriza, ali postoje stvari koje se praktično, što se tiče građevine, jednom u životu urade i to je to. Znači, sutra mogu čak i unuci tek da to menjaju nekada, ako bude potrebno, ali znači, to najmanje, gledam neke firme, na primjer, što se tiče izrade ovih crepova, oni daju garanciju 50 godina, ali to stvarno će trajati 50 godina. Neće trajati onaj lim koji su oni tamo kupili, nešto što jeftino, tanko sve, neće on toliko trajati. Da, razumem. A hteo sam da skrenem pažnju sa tog poslovnog dela i tog poslovnog dela na umetnost, primenjenu umetnost vašu koja je veoma srodna sa rock'n'rollom. Šta mislite o rock'n'roll sceni danas i rock'n'roll sceni nekada, uporedite je, bili ste i bubnjar, kažete, tri da, godine. Da, bilo je, to je bilo početkom 90. i sve, znate kako, dobro, više je malo, da kažem, košalo vezano za metal, samim metalom se bavim, ovo ne, za rock'n, konkretno za rock'n'roll. I metal, normalno, i heavy metal. I sve, i trash, i speed, i sve ostalo. Vi ste u tom fazonu. Pa dobro, ja sam. Svi smo mi u tom fazonu. Da, i ja sam trenutno malo u power fazonu malo više, ali nije opasno. Može i... Znate kako? Nu metal, može i nu metal. Može sve. Ovaj, i black metal. Sve može. Tako da ovaj... Oni... Teo sam da pitam šta mislite o sceni danas, rock and roll uopšte, u odnosu na nekadašnju scenu, i u srpsku i regionalnu. Ne samo i regionalno i svetsko. Bilo je nekad je ili bilo svetsko. Uopšte znači bilo je nebitno da li je srpska regionalna svetska, uopšte nije problem, znači nekad je to bilo mnogo drugačije, mnogo lepše, mnogo bolje. Bilo je danas kad pogledamo sve to nešto postalo
nije ni komercijalno, znači, nije ni industrijalno, neću, na primjer, sad bendovi kao što je Rammstein da stavljam u koš sa onima, nema to i više veze sa muzikom i sve to je postalo, znači, konkretno sa nekim žanrom nema konkretno više nikakve veze. Nekad se znalo, zna se ko svira grunge, ko svira heavy metal, ko svira trash, tačno se znalo, sad se sve to pomešalo i ne liči na ništa. Drugačije je bilo, da se vratimo, evo, ja znači u to vreme ja slušam konkretno ono što se kaže od Elvisa pa sve na ovamo, ali ovaj poslednjih, šta ja znam, 10 godina nije to uopšte, ne samo što se tiče rock'n'rolla, sva, znači kompletno, svi drugi žanrovi, znači to je sve ovaj propalo, ali ja sam, postoje bendovi, svaka čast kao ove što sam pomenuo, koji ovaj se drži još uvek one stare priče, i tako da njih podržavam i dalje, znači oni i vrede, bez obzira što su to mlađe bende koji su nastali pre 10, 20 i 30 godina, neću da pominjem Beatlesa i onu staru gardu, i ovaj. Znači njih danas podržavam, a ranije znači bilo je sve, nije više to što je bilo, malo je bendova, problem je što i oni sami, što sama kultura uopšte nije toliko dostupna na javnim medijima. Jeste, ajde, YouTube je neku ruku javni medij i sve, ali ipak je televizija i dalje nešto što prati širi sloj ljudi. Da. I onda ovaj... Možda nema dovoljno TV emisija. Pa nema, koliko vidim uopšte, ja da vam kažem iskreno, i slabo pratim televiziju, ja to više sam tako na YouTube pratim neke ozbiljnije kanale, pa samo TV Danga, znači, dobro, sad je to s godinama je nekako došlo, da ovaj malo to ozbiljnije teme pratim, sve ima dobro do duše i mlađih youtubera koji obrađuju baš te ozbiljne teme, i tako da ovaj, uglavnom na njih obraćam pažnju, a ovo što se tiče ovog, nema, to je sve postalo šum, kič, nešto što uopšte nema veze sa zdravim razumom. A da imate moć, šta biste u kulturi najpre promenili? Promenio bi one koji upravljaju kulturom, prvo njime promenio, ne može neko ko nije obraz, nisam ja dovoljno obrazo, postoje obrazovani ljudi od mene u umetnosti, u kulturi, u svemu tome koji bi trebali biti na tom mestu i koji bi to odradili kako treba. Znači, ko mogu u svoje vremeno, ovaj, da, eto, pomenut će Micu Trofrtaljku, nažalost, spokojnu, žena je da zone koji ne znaju. Pa čak i rokeri su u svoje vreme, u doba još u SFRJ, oni su plaćali porez na šund. Oni su ozbiljno plaćali porez, znači, bilo je to, ovaj, zavisi sad, znači, pogotovo Mica Trofrtaljka je bila žena koja je konkretno za svaku pesmu plaćala porez na šund. Rokeri smo ravu manje, više, ali evo da čovjek, mislim, stariji ljudi koji se sećaju te gospođe i sve, ovaj, sigurno i znaju, čak i znaju. Jeste, rokeri iz Morava su bili rock and roll. Oni su bili sve osim narodnjaka. Da. Oni su imali i reggae i sve živo. Oni su bili okej. Po meni su oni bili okej. Pa ne, rokeri iz Morava su nešto drugo. Nešto drugo, kao danas. Nemaju oni danas praktično niko ko je njima praktično naslednik. Ne postoji, ne znam da sad neko pomene band. Šta mislite o Brkovima? Pa baš sam teo njih da pomenem, Peru Deformera i sve. Nisu oni naslednici. Oni sviraju što praktično kaže pevač Brkova, a ja sam punker koji svira cajke. Oni su praktično punkeri koji sviraju nešto narodnjake, mislim, sviraju narodnjake, to je s gitarama, nije sa harmonikama, da za oni koji ne znaju, nisu slušali njihove repertoare, znači nisu, rockeri su bili isti, rockeri su imali sve žanrove su pokrivali, znači muzički, dok su pevački, znači pevački aranžman im je bio konkretno ovaj narodnjački, kao što Pero Deformero i Brkovi rade, ajde, uhvatili smo se njih iz jedne iz Srbije, jedne iz Hrvatske ili Bosne, ne mogu setiti, dakle su tačno Brkovi, i ovaj, tako da nema, jednostavno, eto, rockeri smo ravo za mene nikad, znači uvek su bili originalni, oni su praktično sve žanrove obuhvatili muzički, dok je glasovno sve to išlo, išlo je to više narodnjački. Imam jedno pitanje za vas, ispašće da se nisam dovoljno pripremio za ovu emisiju, intervju, samo mi recite prvo, pre tog pitanja, koliko imate godina?
43, tako reći i po. Jeste slušali nekada i gledali Top listu Nadrealista? Jesam, to je dobro, to je klinac. Šta mislite o Top listi Nadrealista? Odlični su, neprevaziđeni. Neprevaziđeni su, mislim, bilo je pokuša, ima i danas, i eto, to ne to biti. Ali to nije to. Ne može to da se poredi, nekako je drugačiji, taj humor je iz tog vremena je bio drugačiji. Da ne gledamo samo... I sve su predvidjeli. Da, iz bivše Jugoslavije da ne gledamo samo taj humor. Da uzemo, na primjer, engleski humor, Benny Hilla, Alo Alo i tako sve, Monty Python, ove i sve, znači ovaj... Ne može, nije to više postalo, ne može više da se, da oni sad neki pokušavaju, vidim, sami sebe da kopiraju od pre 20, 30, 30, 40 godina. Nije to to, ne pre 20, pre 30, ne može to, ne može, da nema taj šlip, što se kaže, ono. Da, može, nije nema to, taj što. Nema to, ono je bilo drugačije, prvo oni, ono, mi smo praktično sve to, oni što se, na primjer, Top lista Nadrealista, što su oni snimali, mi smo to praktično, nažalost, ili... na žalost ili na sreću doživeli, uglavnom je na žalost, i ovaj, da. Tako da oni, ovaj, džabe sad i svi oni da sebe kopiraju, nije to to više, ovaj, eto, doktor Nele Karajlić nije više tako mlad, nije to sve, nema tog žara, nije to više. Đura. Nebitno Đura, nebitno, uzustan Nele tako onako najpoznatijeg, da. Najpoznatijeg ovaj među njima, tako da ovaj, nije to to više. Šta mislite o podcastima, webarijumima i emisijama ovoga tipa? Koliko su oni značajni za savremene umetnike i njihovu afirmaciju kada znamo da se do velikih TV kuća i TV emisija teško dolazi? Značaj i više nego što možemo da zamislimo i da prepostavimo. Znači, mnogo više značaj sam taj uticaj interneta i pogotovo I na mlađe ljude su se ovi, gledam si sam, znači na svom kanalu gde sam snimao, gde imam komentare, gde su ljudi, deca počela sama da rade, mislim deca, to su deca od 14 i više godina, ja kažem, zabranio sam da mlađi od 13 smeju da gledaju. Ovaj, znači oni su počeli praktično da primenju ono što ja radim. Prvi, sećam se, jedan dečko iz Bosne bi se prejavio sve šta, kako, sve nastaje, ja sam nastavio da snimam zbog njega sve, dečko je to počelo. Dakle, i uticaj, hvala Bogu, barem mlađi naraštaj su izbjegavali televiziju. To se još uvijek, to, stariji su, ovaj, bakću televizijom, ovaj, deca su... Dnevnikom. Deca se, da, da ne pominjemo te političke teme, jer ne, nije postao čisto politički, nema tu više ni kulture, ni umjetnosti, nema, da, ni sport, u sportu prikazuju sve i svašta, znači, nešto što nema veze sa sportom prikazuju, i ovaj. Tako da, i kažem, sam izbjegavam više i ne znam šta oni emituju, uglavnom, znači, maksimalno izbjegavam, pogotovo za ovih zadnjih 9 godina, od kako mi otac umro, jer imam toliko obaveza na svojim leđima, tako da nemam vremena da se posvećujem nekim nebitnim stvarima. Konkretno meni nebitno sve i politike, sve mi moramo da radimo, da se borimo, pa ne možemo da utičemo. Da, nažalost, ne možemo da utičemo sve to što je na televiziji, to je to prevaziđeno, ti reality. To je već prošlo, nekad je bio taj, može biti samo jedan taj reality, je bio pre 20 godina i to je bilo to. Sad ovi parovi, zadruge, ovo sve to, to je prevaziđeno. I čak i na YouTube-u ima nešto što je prevaziđeno bilo, na primjer, u drugim zemljama, kod nas se emitovalo još 3-4 godine, na kraju i to propalo. Znači, čak i na YouTube-u koji je, eto, mlađi neki možda, znači, deca, momci, devojke, nebitno, koji su... A šta mislite o onim emisijama poput Ja imam talenat, Idol, Prvi glas... To je u redu, ali problem je žiri. Potrebni su ljudi kompetentni, ne može Jelena Karleuša koja ne zna da peva da ona ovaj bude u žiriju. Da budemo jasni, Jelena Karleuša koja ne zna da peva da ona bude u žiriju. Pa mislim, mi smo ljudi, mi na zadnjih 10-15 godina imamo razvijeni internet kod nas, ne samo u Srbiji, nego kompletno u regionu, u cele bivše Jugoslavije, pa i okolnim zemljama, je u zadnjih 10-15 godina internet, pa mi vidimo, znamo ko šta i kako.
Znamo šta je Severina radila pre 15, 16, 17 godina. Pila je viski, pila je viski. Pila je viski, dobro, u redu. Pila je viski. Pila dobro, to... Pila je viski. Kuga... to neka potraži. Ima vicu Severini i njenoj majici. Kaže, dođe Severina kod majke, majka je pita, ćero, pa ti piješ viski? Da, izvinjavam se. Da, pije viski. Znači, ne može, ne može neko ko nije kompetentan da se bavi time. Mora da postoje stručni ljudi koji će oni stručno oceniti to, da li valja ili ne valja. Znači, što se tiče konkretno mojih radova, ne mogu ja da kažem da je to dobro, da je odlično, da je fenomenalno sve. To ste dužni da kažete vi kupci. Odnosno, ljudi koji dođu da vide, nebitno. Ili koji prvi put naruče, dobiju na poklon na kraju krajeva od mene i sve. Oni su duži da kažu... Ja sam dobio par satova na poklon. Da, dobro, to je okej. Okay. Vi ste onako, mi onako sarađujemo mnogo detaljnije, ne samo ovo, ovo je samo jedan od detalja praktično od naše saradnje. Znači, ne može niko da bude, ko nije kompetentan da bude u žiri, da on odluče. I ja sam, vidio sam to nešto, ja imam talenta, to idol, ovo sve, ne znam da se to još i još... Čak jedan Išlija nije pobedio, ali je bio u žiri u finalu, Saša Trajković, koliko ja znam. Ne znam, dotično gospodina. I snimio je CD za Palo Records. Svaka čast, ovaj, stvarno ne znam, nisam, kažem, ne pratim te stvari. Slabovid, ali sjajno peva. Ne znam, stvarno, svaka čast, da, ima ljudi, nažalost, koji s jedne strane su kažnjeni, s druge strane su i nagrađeni. Da, daroviti, da. Nagrađeni su da budu ti, znači, daroviti za takve, za neke stvari, znači, nažalost. Ali i ovaj... A inače, moj otac je iz vašeg Prokupačka. Pa dobro, ja sam ipak... Šurminskog kraja. Da, ja sam ipak deo Nišavskog okruga, ali mi se graničimo sa opštinama koje pripadaju tamo ovaj Topličkom okrugu, Žitorađa, Merošina, mi se s njima, to su ovaj opštine koje su, s kojima se graničimo, znači koje su, ovaj, su deo Topličkog okruga, graniče sa onim, znači vama sa Nišavskim okrugom. Tako da, ne znam, ni južnjaci kod nas i nešto uvek specifično, ima tu puno poznatih ljudi. Aj, uzetim, sjetio sam se, kad sam bio u vojsci 98. godine, počela me to manje serije, Porodično blago, sjetio sam se pokojnog Đoše Hitike, odnosno, sjetio sam se njemu, se sjetio sad tešno njihovih pravih imena, sjetio sam se njih, pa ima tu iz moje opštine, baš iz Doljaca, konkretno dva poznata pevača. Jedan iz mlađe garde, jedan iz starije, ima puno. Toma Zdravković je, na primjer, ne tako daleko, znači selo koje je blizu naše opštine u Kaleskucu, iz Pečenjeca, dakle i normalna i Baba Linda, dođu pet Baba Linda, i... Tako da ima, znači nekako južnjački to nešto drugačije, znači mi smo nekako smo svi kao umjetnosti nekako nastrojeni. Evo, ja sam, sad dok sam putao sa jednim dečkom romske nacionalnosti, koji je 2003. godine rođen, dečko svira violinu, malo, uzeo malo u autobusu, čisto da svira, pošto su sad navijači došli iz Niša s nama, Zvezdaši partizanci. Zvezdaši partizanci, s obzirom da... Pun autobus navijača. Da, sve su to neki mlađi, znači 20-25 godina otprilike, sve one dečko, znači stvarno talento, zna se odakle najbolji trubači dolaze s juga Srbije, iz Bujnika, opština koja ne graniči se baš s opštinom Doljevac, ali i sa opštinom Leskovac, ono bivša opština Brestovac, sve zna se odakle dolaze najbolji trubači, odakle dolaze, znači, ti neki komediografi, oni čak i dolazi iz Vranja, iz Vladićinog Hana, znamo ih lično. Na primjer, Miodrag Stošić, naprimjer, Mihajlović. Gledat ćemo njega, slušat ćemo ga u sljedećem videu, već smo ga gledali. Da. Već smo ga gledali pre nekoliko videa. Nije, jeste. Ali slušat ćemo ga vrlo uskoro. I onda ima, dobro, ne samo oni ti stand-up komičari, dobro, stand-up je sad dosta modern i sve. Da, i aktualan. Aktualan je veoma isto, kao i ovo što ja radim je veoma aktualno. Dobro, kod nas uvek to mora da kasni 3, 4, 5 godina, uopšte to nije problem dok i ljudi shvate šta i kako je. Potenciramo i da... Da, moramo,
moramo ovaj da to da guramo tu priču, praktično da podržavamo jedni drugi kako bi se ne borili. Dragi obećao da ćemo nas ugostiti i koliko ja znam, vidjet ćemo da će održati obećanje i tako dalje. To ćemo kasnije sa njim, kad se budemo vidjeli. Živorade, reci mi, molim te, kakvi ste, Živorade, recite mi, molim vas, kakvi su vaši planovi za budućnost? Trenutno baš ne može da se gleda mnogo daleko u budućnost. Neku bližu budućnost. Neku bližu, pa znate kako sam... Nešto konkretnije, samo ovaj... kraja godine ili početka sledeće godine. Da li planirate neke inovacije? Pa u planu su da, čak i u planu ovaj, promjena imena morat će, ovaj, pošto vidim neki zakon tu sad o tome da obavezno bude ćirilica u nazivu firmi, morat će da, ovaj, da to da pređe, čak da promjeni mi sve, normalno ovaj, koji se i prate ovaj, mene na društvenim mrežama sve, oni će biti na blagovremeno obavešteni, tako da će morati to sve ovaj, da se, mislim, najkasnije do proleća negde treba to da se reši, tako da, bar nešto sam samo načuo, nisam ni gledao ni na internetu da vidim te konkretno vesti, šta se u tome konkretno ovaj, radi i, šta, i o čemu se tu radi i za kad je to ovaj, obavezno da dođe do promene. To je trenutno sad ovaj, sam stao na to da ovaj, da rešavam tog, da promenim ime, logo, sve, tako da je ovo to trenutno sad u planu, ali u planu su i novi proizvodi, sve. To sam teo da vas... Da, biće ovaj puno novih proizvoda, ja ovaj se trudim da uvek ponudim nešto drugačije. Kad vam padaju ideje nove, kako vam dolaze ideje, gde crpite izvore vaših ideja za satove, zidne, stone? Ideje, znači, konkretno ja sam nekako pobornik da to bude iz prirode, da to bude iz kosmosa, praktično sve, znači, ja uzmem jednostavno, uzmem neki video na YouTube-u koji ovaj prikazuje veličine tih planeta, svega toga, i onda uzmem, praktično da bi imao ime, jer ja obavezno kod mog rada mora da stoji ime, znači mora da... Da znam, ako neko naruče preko interneta, znači samo jedno stoji, na primjer, u porci, hoću taj model i onda ja znam šta treba da pošaljem ili da odnesem, nebitno, joj. Tako da, uglavnom uzimamo odatle, znači ideje sve, čak i neke i nazive pesama, sve. A da li više volite da radite sam, samostalno, da stvarate kao umetničko delo ili po narudžbi? Jedno i drugo. A šta je teže? Teže je po narudžbi ako počne da ono da baš kupac bude zahtevan, razumete, da bude malo i da, znate ono, pa hoće vremenom nešto, među vremenom hoće ono nešto da promeni i sve, to je mnogo teže. To je mnogo teže jer ovaj, praktično, ja ne mogu da uđem u njegov mozak da znam šta je on osmislio i sve. Ja rekao sam to i na početku da niko nikom ne može da čita misli, onda ne mogu da uđem u njegov misli da vidim ovaj šta on želi. Tako da mi je lakše, znači da sam kreiram sve, pa kome se sviđa. Sviđa se mnogima, hvala Bogu, ima znači bezbroj kupaca, ima narudžbi na sve. Jutro se evo nisam pomenuo i band Majkan i Zapatina, čak sam i s njima imao neke narudžbine, sve njima morat ću to da odradim ovaj, što pre, oni sad izbacuju neke nove pesme, neke spotove, sve i ovaj, tako da i za njih, znači ima ljudi, znači nebitno iz koje sfere života su, ovaj, nebitno, oni su kupci. Odreći jednu tajnu, iako sam roker, kada sam svojevremeno pisao stihove za narodnjake i estradu, najteže mi je bilo da pišem za njih. Kad sam morao da im ulazim u mozak i da pišem po narudžbi stihove. Ja ne znam, Marina Tucaković, kako je uspevala. To su bile najteže pare koje sam zaradio u životu. Ja ne znam kako je Marina Tucaković uspevala od zadnjih 30 godina. Ne sam javno da kažem, to nemoj da mi pominjete njeno ime. A šta biste poručili našim gledalcima, posebno umetnicima, na početku svoje karijere? Prvo, šta biste im poručili? Umetnicima je poručio da ne odustaju, znači, nakoliko da je teško, da se ovaj... I da se čak i ako u startu nema para u prvom mapu. Da, nema popuštanja. Uopšte, znači, nema, ja sam imao te sreće da već u startu imam kupce,
Dobro, to je počelo, bilo je normalno u manjem obimu, posle se proširilo. Znači, ja sam bio te sreće, izvinjam se, ali on, znači, ne smiju da odustaju, makoliko da je teško i dok nauče da rade, ja sam, znači, i gomilu, znači, i tih satova, lampi, ovo sve, i bacio sve, znači, uložio sam praktično i vreme, znanje, trud, rad, sve te boje, materijale, sve što je potrebno, sve ja sam bacio, dešava se greška, sve, desilo se i najboljem youtuberu koji se bavi spray paint art tehnom, čovjeku koji iz Novog Sada živi i radi u Nemačkoj, znaju oni koji to prate, na koga mislim, i njemu se skoro desilo, čovjek koji radi nekoliko godina to, da se igrom slučaja ošteti njegov rad i da je morao da ga baci. Znači, nema odustanja, mora da budu uporni. Znači, bez obzira makoliko to koštalo, i mene je to koštalo, no i dan danas se dešavaju greške. Kažem, dešava se njemu, čovjeku koji to radi svakog vikenda, izbacuje po jedan video nekoliko stina minuta, znači, dešava se i njemu, čovjeku koji to praktično stalno radi, do duše ja to radim još češće, tako da, dešava se, meni se pa češće dešavaju greške, u tome je problem. A ljudima, kupcima bih preporučio da izbjegavaju sve ove velike tržne centre, vidim svi se hvale, bitno je da je to došlo iz ove ili iz one firme, uglavnom su to strane firme koje prodaju namešte, na primjer, kod nas sve. Verujte mi, nije bitan fiskalni račun, dakle dolazi, da li dolazi iz one firme danske ili iz one švedske, neću da im pominjem imena, neću da im pravim reklamu, trebaju to da plate, normalno. I nebitno je, nikog ne zanima, bez obzira koliko ste vi bliski s njim. Da li je to rođak, prijatelj, nebitno, kum, sve, niko ne zanima da ste vi to kupili kod ovih ili kod onih. Mi trebamo da podržavamo našu malu privredu. Ne, verovali ne, nemačku privredu drži 90% malih i srednjih preduzeća. Da evo i veliki Audi, Adidas, to sve, oni drže 10%, Volkswagen, BMW, nebitno, Mercedes, oni drže samo 10%. Nemačku privredu drže male preduzeće, oni čine 90%. Oni kad bi sakupili novca ove velike kompanije, kupili bi bez problema. Bez nikakvih posebnih troškova da imaju. Znači, nikakvo toliko veliko ulaganje da bi mogli da ih svi zajedno da otkupe sve njih, te velike. Jer takva privredu država mala i srednja preduzeća, ne ogromne kompanije. Sa 5-10 hiljada radnike sve. Ne. Oni su samo tu da praktično da poguraju ono što ovi sami ne mogu. A normalno ja imam uslove, kao što ste vidjeli, ja imam uslove za više radnika. Tako da ja mogu da stvorim od preduzeća da radi sam neko, znači, manje preduzeće. Znači, ali mora da, bez obzira koliko to bilo i skupo, neće niko da vam proda, bar ja neću, da vam prodam nešto što nije kvalitetno, a da bude skupo. Ručni rad košta. Uglavnom se, vi ste vidjeli, uglavnom se to na mom YouTube kanalu, uglavnom je to ručni rad. Znači, i ručni rad košta. I naši unikat. Da, i Rolls Royce je skup i unikatan, ali se dosta toga radi, pa nije ni čudo što, na primjer, neki model košta 500.000 eura. Ali oni ručni rad, i Bentley, ne samo i Rolls Royce, sve, oni se rade ručno, da ono i konci se šivo na sedišta, volane i ovo sve, to se ručno radi. I to nema, ne sme da bude greške, kao što ne sme i kod mene, ne sme da bude greške. Ako je nečko mala greška, to bacam. Nema to, ne sme da idu u prodaju, to ste videli vi sami. Nema to. Živorade Gavriloviću, postoji li nešto da vas u ovoj emisiji nisam pitao, a hteli biste da jesam, a naljutili biste se da mene da nisam? Imate mogućnost da na kraju ove emisije, upravo sada, kažete sve što smo eventualno propustili, ako jesmo. Pa nema šta da kažem, osim da bi trebali malo da se okrenemo sebi, sve da malo više budemo i tolerantni, sve ne, da gledamo samo svoj lični interes, postoji i drugi ljudi, nismo samo mi, ja razumijem sve da. Znači, trebalo bi smanjiti pohlepu prvo, znači, to bi... Gramzivost i pohlepu. Da, i gramzivost na početku, normalno. I znači, trebalo bi mi to da smanjimo, trebalo bi da gledamo, znači, neke druge ljude, neke druge stvari, da se posvetimo, znači, tu svim najbližima, znači, ja konkretno gledam, ajde, od mene dole je malo više ruralni deo gde živim i sve, ali je to postalo, znači, nepodnošljivo da ljudi ne, posebno u poslednjih 30 godina, kako je počelo sve sa cirkus na Balkanu,
ljudi su se totalno promenili, ne znam nekako se okrenuli sebi, ljudi se manje druže, manje komuniciraju i sve. Pa ja imam više komunikacije sa vama ovde u Beogradu, više imam komunikacije sa prijateljima koji su u Češkoj, koji su sve, nego sa prvim komšijama. Mislim, ovo će moje komšije da gledaju, znam sve, ali tako je stvarno realno. Ja razumem, svi imamo obaveze. Svi imamo obaveze, ja razumem. Ali nekako smo se udaljili jedni od druge. Nema ono da se skupimo uveče bakar na kafu, sat vremena, ne mora više. Da sednemo ono od 7 do 8 uveče na kafu, na primjer, i da sedimo i onda poslije da idemo kući da odmaramo, odnosno da ostanemo kući da legnemo. Razumete? Znači, čak i toga nema, to ne valja, ja razumem sve, brojne obaveze, svi imaju i te moje komšije, znam kakva je situacija, sve, ljudi su i u izgradnji i u nekim drugim ulaganjima i sve, razumem se, ali mora malo čovjek da se opusti, previše smo napeti. I zli. I to je ovaj postalo, mislim, ja stvarno ne razumem, znači, da ako neko kažem i kažem lepo, ne morate vi, znači, ajde, sad Beograd je veći, Novi Sad, Niš, velika su mesta, kod mene, na primjer, opština sa 16 sela i 20.000 stanovnika, ovaj, mi se skoro svi znamo i sve. I kažem i ovim našim kupcima, neka se raspitaju, ne moraju da trče da kupe sve to u ovim velikim firmama koje ovaj prodaju i taj namešti sve, ne bi, to neka se raspitaju, ima neko ko radi tu, u Kolini, bez obzira koliko je Beograd veliki, Novi Sad, Niš, Kragujevac, nebitno, postoji neko ko zna. Da ko neko radi, znači radi ovo, jedan radi drugi ovo, znači treba potrebno namešte, potrebno su na primjer da se napravi neki krevet i ovo ono, sve što treba. Postoji tu u okolini, raspitajte se, nije znači ništa, znači nije komplikovano, ne morate da trčite odmah, da trčite da kupujete. Sve to što se pravi velikoserijski, to danas više nije kvalitetno. Nije to, ništa nije, automobili, njih pominjem i namešta i bilo šta, ništa to više ne traje večno. Ja imam auto 30 godina koji danas izgleda kao novo. Ja imam auto koje tri, i neću ga još dugo menjati. Zato što je jeftin za održavanje i sve, a i Boga mi služi, mi baš i ne traži neko održavanje, osim onog osnovnog. Ali danas automobili, na primjer, traju tih 7-8 godina dok ne izađe nova generacija i to je to. Znači moramo da gledamo da se to pravi, da jeste da se plati skuplje, ali da se dobije kvalitet. Normalno, dobar glas se daleko čuje, lošiš dalje. Yes. To stoji, znači ako ja napravim nešto loše, vi ćete normalno, na primjer vama, sad sam sve pravio, znate sam i da ne nabravim, ta sve je i kod vas i kod vaših roditelja, kod vaših brata, sve. Ovaj, ako je nešto loše, vaš otac nije rekao ništa kad smo se čuli skoro, evo, malo ću da ovaj, privatizujem, ništa nije loše rekao kad sam ga pitao da li mi sviđa ono što je uzao. Čovjek je oduševljen, zato što ideja sam, izrada, dizajn, sve je, znači, original. I vrhunski. I prvo je, pre sve toga, kvalitet. Znači, dobio je čovjek kvalitet i da... I više od toga. I više od toga, ja onako čisto, formalno, kao što sam dužan po zakonu, da dam ovaj garanciju od dve godine. Dobio je i gratis. Dobro, to je... lampu, a dobio je dobro, i... Dobro, to je drugo, to je zahvaljujući vama. Znači, oni nema neku posebnu zaslugu, mislim, da me čovjek pogrešno ne shvati. Vi imate najveću zaslugu za to, ali čovjek je stvarno, znači, ovaj, stvarno oduševljen time. Znači, njemu je bilo to potrebno za vikindicu, koliko sam ja čuo s njim da je on to na vikindicu, postavio tamo sve, čovjek odušli, ljudi koji su došli tu videli, odušljeni i normalno da će biti ljudi zainteresovani, vide kvalitet, vide i ovaj, ja razumem, ljudi su sumnjivi, s obzirom da se u zadnje vreme, posebno u zadnjih 30 godina uzeću, znači, od kada je sve počeo ovaj cirkus u bivšoj Jugoslaviji, da kažemo cirkus, po znacima navoda, ovaj, ljudi su dobili nekvalitetno i ljudi postaju sumnji. Ja zato lepo kažem, kad se komuniciramo nebitno društvenim mrežama. Ljudi postaju hladni i odbojni. To je već nešto drugo. Konkretno mene zanima, znači, saradnja s njima. Znači, ja vam nudim da dođete da vidite. I kad neki kaže, evo, moje dete može napraviti, izvoli neka napravi. Ja ću mu dati sve, on neka napravi. Ne može dete to napraviti. Recite vaš telefon na kojem može da vam se obrate. 064-963-9623 ili putem maila ferrostyle@gmail.com ili
na društvenim mrežama, znači na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu mogu isto, znači nebitno, mogu i privatno one poruke da pišu, ima sad toga i na YouTubeu, tako da ovaj, možemo da budemo u kontaktu i da sarađujemo na obostrano zadovoljstvo, normalno, tako da ja ne nudim, ja kažem, svi su sumnjičavi i sve, dok ne uzmu prvi put. E, posle već se kreće drugačije. Jer ljudi vide... Vi dajete i popuste... Pa popuste, znači ovo ima, za stal, ima stalni popust ovaj, pri prvoj kupovini, da, znači da bi nekako ljudima ukazao na to da nisam ja sad nešto tu, nešto napravio neke cene i prevelike sve i da sad ja to baš mora toliko. Može na početku jer ti nije. I svaki dogovor je sa vama. Svaki dogovor, svako dogovor je mogući za prodaju i za prodaju, znači na u većim eto, mestima, znači ko hoće saradnju, znači mogu da mu, sve se to, na primjer, ja isključivo šaljem posta ekspresnom poštom, isključivo njima znam, što nema baš nešto poverenja s ove kurirske službe koje rade tu po Srbiji, nema baš nešto poverenja, vidio sam da su ljudi imali probleme s njima, ta, ali mi je mnogo lakše, pošto mi je pošta tu od svih tih njihovih kubrava mi je najbliža, tako da mogu da stupim u kontakt i telefonom sa ljudima, tako da možemo taj problem i telefonom da rešimo, da ne mogu, da ne moram da idem da bi lično da to rešavam. Dragi Živorade, drago mi je što ste bili gost u emisiji Brutalni dobronamernik televizije Danga. Moje ime je Milan B. Popović, hvala vam što ste došli u ovu emisiju, želim vam sve najlepše, mi se gledamo sledećeg petka, svako dobro vam želim.